Ja sam to rekla u prvoj sezoni, Tanja Jovićević progovorila o emocijama koje gaji prema Mikiju Đuričiću, pa priznala koliko joj znače razgovori sa njim, duhovno je ispunjava. Naredno pitanje u večerašnjoj emisiji pitanja gledalaca voditelj Milan Milošević, pročitao je Milici Veselinović. Da li te je sram što od prve večeri spavaš u istom krevetu sa muškarcem? Glasilo je pitanje. Ne, odgovorila je Milica. Naredno pitanje bilo je pročitano Tanji Jovićević. Tanja, gde su nestale tvoje emocije prema Mikiju? Bila si ludo zaljubljena u njega, pročitao je Milan. Ja sam priznala kad je bio onaj aparat kad se dizala kosa, jeste, gajila sam emocije, ali ne te vrste. Ja sam 10 godina u apstinenciji, to poštujem. A Miki mi se dopada jer je dinosaurus kao i ja, svedoci smo vremena, slušamo istu muziku. Bila je deo našeg života, a ne samo stvar zabave. Sve više ga volim kao brata, poštujem. Naši razgovori su mi jako važni i potrebni. Zadovoljava mi potrebu duhovne prirode. Mi tek počinjemo da gradimo prijateljstvo. Imam kucu i macu, kod njega su, niko nije hteo da ih primi, istakla je Tanja. Mi smo autsajderi što se tiče života, na margini, dodao je Miki. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.